Kanal Eksplozija vam prikazuje. Miljković ljubomorisao Mensuru zbog Lune. Mensur Ajderpašić u nastavku emisije Igre istine odlučio je da postavi pitanje Luni Đogani, čak se usudio da to uradi i pred Minom Vrbaški. Da li očekuješ i da li se nadaš da ćeš se pomiriti sa Markom, glasilo je pitanje na koje Luna nije htela da odgovori. Mnogo se ti keziš, Luni, osmeh ti je od uva do uva. Ne znam da li se toliko ložiš, a? I treba, Luna je prelepa i prezgodna. Utrnula ti faca, ima nešto u njoj nestvarno, dobacio je Miljković. Mensur ga je zabezeknuto gledao i smejao se. Da li će Mensur i dalje pokazivati svoju zainteresovanost za Lunu i kako će se ovaj odnos odvijati, ostaje da vidimo. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.